Lepo Sava inače sada mnogo bolja, mnogo kvalitetnija, mnogo brža, mnogo britkija. Lepo Sava, apsolutno, s Lepo Savom smo mi imali različite eksperimente, radili različite probe i Lepo Sava ima sad i neka umeća, ima i neke samoodbrambene sposobnosti, ume da se brani, ume da se brani. Mi smo napravili jedan eksperiment. U ovu ovde palatu smo ubacili, Iva, tebi govorim, ubacili smo ovde Vladimira, Kristijana i Ognjena. Šta se desilo? Posle dva sata Vladimira Tomovića i Leposave, Vladimir je izašao sam moder posle dva sata. Kristijan je ušao, izdržao je tri sata i izašao sav krva. Ali se Ognjen, Boga mi, zadržao dva dana i izašla je Leposava sva u delovima i rekla čuvenu rečenicu. A seljaka, majko moja. Tako da, evo, možete malo s Leposavom sada da... I to mene obovaraš.